ovo za botanika i ovo za ovu elektroniku. Jer mogu da vidim sebe kako pravim ono video igrice da malo pomažem ljudima da saznaju šta se dešava oko njih. I meni se ovdje najviše sviđalo ovo su prezentacije bile kreativne i meni se ovdje sviđalo kako je bilo mnogo interaktivnije nego što je bilo u školi.